Zdravo, ja sam Jelena i sad sam na BTF u Banja Luci i ja imam jedan zadatak, ljudi. Imam zadatak. Ja sam odlučila da smuvam youtubera. Sad ćemo da idemo i da tražim youtubera kog ću ja da smuvam. Meni je ovo mnogo zanimljivo i ja mislim da će ovo me uspeti. A šta vi mislite? Okej, fora, sad ćemo, pokušat ću različitim pristupcima i nadam se će neki paliti. Izvini. Hoćeš da budeš moj slatki meda. Devojčice, ti vrlo ti misli si seksi. Svi ću pokazati što je pravi seksi tu. Dođi, baby. Ooo, što sam pogledao pisto. Ajde, molim te, idu. Izvini. Ček, stak. Evo ti uzmi kintu. Treba ti više nego meni, ajde, vidimo se. Ej, dečko, mogao bi lako da me imaš. Mogu da dobijem broj telefona? Teba ne smaraju, rominu sam. A ti? Izvin, ali ja nemam telefon. Ljudi, ja ne znam zašto meni ne pali, ne razumijem zašto mi ovo nije upalilo. Mislim, stvarno meni je jasno. Morat ću neki drugi pristup da smislim. Izvini, ali ja sam razvoj. Znači, ljudi, ja moram naći nekog youtubera, bukvalno će jedan da padne na mene, kontate. Sad čekam bus sa youtuberima, tako da jednog mogu da smotam, da rešim. Bam, bre, fuck, ček. Kad pređeš sa Minecraft? Mirišeš egzotično, kao prijeliv za salatu. Jel ti tata sveštenik, pošto si ti pravi blagoslov? Imaš li kartu, pošto se neprestano gubim u tvojim očima? Jel nestalo struje, pošto si ti jedino što ja vidim? Sad smo sami, vidim. Ljudi, ja ne razumem. Ja ne razumem šta je problem. Zašto mene neko ne bi hteo? Tad mi je bilo jasno šta moram da uradim. Onda samo da... Ne, imaš meca masku na telefonu. Da držiš samo masku kao i onda kad te digne tebi kao istavni telefon. Ma ono bre. Masku. Aha. Ljude, nemoj to da radiš, nemoj molim te. Ma smeće. Bukvalno nemoj srce udar ću da dobio. Nemoj da ja panijem dole, budi blizak, krenijem padati, pa će. Neću vas, neću vas. Ma jo, te još ajde, neću, ajde. Dobro, neću. Znam, kako se štuju? Iće, samo si gledao mene, sad si gledao mene. Aj, kucaj taj telefon. Oj, kaj. Ovo je bilo jako dobro. Ili je? Ček, ponu. Nismo dobro. Fuck. Ne, ponu. Fuck, odskoči, brate, ne mogu. Sve živim. Ura, samo pa tu, na kuću. A pored da odskoči. Ne, za neću odskakati. Čekaj, u kadru si. Ne, u kadru si. Ne, u kadru si. Ne, u kadru si. Čuti! Ne, baš tako! Mnogo krije. Nije, malo je meni čudno, slušao. A, dobro. Ono greškama kao Nikola Čovića, kao... Ja sam zbunim, ali brojim pare. Da. To ti mini pregledi. Vrati je Miša to. Šajim se. Opa, buržujka neka. Zašto mene neko ne bi htjela? Poreš, ja moram na kraju da dam disclaimer i to ogroman, razumeš ono. Izvini, hoćeš da budeš moj velik mirac? To vidi, ja mi poslatka sam. Poslatka si. Mada... Ali, stvarno ne, ja sam izazovim. Dođi, baby.
tako da ono, ovdje se predstavljaju. Izvini, ali ja sam razvoj. Vidi prskava. Ali da se to i meni desite. Ajde, ajde provali kako se pušta, molim te. Možda i dođe došli. Sada mi je što ovo curi. Gdje curi? Ja sam ne znam gdje to tebi curi. Prisnula sam se, bogaj. Ja sam mohla. Curi ono malo govna, evo ga. Ne, ček, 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 da im se nemoj da otvaraš, brate. To je mali govnač. Koji, ovaj tu, jel? Ono malo, ja zamislite scenu, ja stojim u kupatelu i to malo govno krene onako da pršti. I ja kontam, da li ne misle se ovim kupam? Od gori pada. To, sorry! Vazi, već četiri. To je bilo moho četiri, izvini. Ne, ovo je zapušteno.